Oca i Sina i Svetog Duha. Amin. Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja i na zemlji kao i na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim. I ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zla. Imate na svojim klupama ono što piše kao te tablice zakona. Ovo, svaki ima ovaj papir na ovo. Vaš zadatak je sada, ja ću sada vama da podijelim ove papiriće. Na ovim papirićima su 10 zapovesti. Na svakom papiriću po jedna zapovest. Nadam se da se nisu izmešali. Vaš zadatak je da te zapovesti rasporedite na te kamene tablice, pošto je Mojsije dobio zakon na te kamene tablice, tako da onim redom za koji vi smatrate da je pa dobro fino. Zašto smo ovo radili ovu gledu? Pojenta je bila u tome da probamo da shvatimo, odnosno da uvidimo neke odnose između ovih zapovesti. Kažem, nije bilo toliko bitno da li ćete... Evo, ovo je u stvari pravi raspored. I sad, o čemu se radi? Kao što vidite, na prvoj tablici je 4 zapovesti. Na drugoj, ostalih 6. Znači, nisu podeljene zapovesti na 5 i 5, nego na 4 i na 6. Ova, pošto je oca svog i mater svoju, ide na drugu zapovest. Zašto? Zato što ovih prve 4 zapovesti govore o onom što ste rekli kao prvi razlog davanja zakona. Očuvanje saveza sa Bogom. I sad idemo na drugi zadatak, da vidimo kako je u stvari praktična primjena ovih zapovesti u našem svakodnevnom životu. Vi ćete dobiti ovde po jednu priču, to je ti ćete izaberete po jednu priču. Vaš zadatak je da priču pročitate. Pročitate u okviru grupe, za sebe pročitate i probate da povežete sa nekom od ovih zapovesti. Znači da kažete u ovoj priči, ova priča govori o toj i toj zapovesti. Znači, vidjet ćemo šta ćete da izaberete. Dosta jedna priča za celu grupu. Kućni Hristina, hvala. Imate 10 minuta, kao što vidite. Jeste razumeli zadatak? Da. Dobro. Desit će se u stvari da pričamo bude i po više zapovesti ili napad. Ali probajte da nađete tu glavnu zapovest, da kažem. Ali ako prepoznate još neku drugu, još bolju. Isto se dogovorite ko će posle da nam naglas pročita priču i da nam kaže u stvari koja je zapovest ovde posle. I onda se desilo. Prvo sam poželeo. Onda se desilo ovo sledeće. Dobro, možemo sad. Jer ima video vremena. Ajde, koji ću prvo. Hoćemo ovu uživu. Ajde, prvo da čujemo priču. Pročim se na priču prvo. Da čujemo svi. Otide Marko u crkvu gde se pomoli Bogu i pričesti. Kad se vraća iz crkve, sretne ga neki Turčin i upita: zašto se ti, Marko, moliš Bogu i ideš u crkvu?
kad od tebe nema jačega ni silnijeg u svoj carevoj zemlji. Ima Turčine, odgovori mater. Ima jedan koji je od mene, pa i od svakoga drugog na svetu, jači i silniji. Prema njemu sam ja kao muva, a ti kao mrak. To je Bog kojem se ja vazda molim i koga se ja jedino bojim. Dobro, lepo. Šta vi mislite, u kojoj zapovesti ova priča govori? Ja sam Gospod Bog tvoj, nemoj imati drugih bogova od mene. Dobro. Zašto te baš tu zapovesti izabrali? Pa zato što Bog kaže da ovo dana svakog jednog Boga i da se samo Boga zaštiti. Dobro. Je li mi ostali nešto da dodaju na ovo? Da li se slažete s njihovim izborom? Nije. Slažete se? Dobro. Za kraj, nadam se da neće da zvoni, ali ako zvoni, sačekat ćete svakako. Imamo jednu igru. Da vidimo mi sad kako će ta igra da radi. Ovdje mislim da nešto neće. Dobro. Onda ćemo da uradimo ovako. Vidite, ova igra koju vjerojatno ne znate, to je igra Tajanstvena ličnost. Imate 6 polja, 6 pitanja. Nećemo ovog puta brojati poene, nećemo da se takmičimo, ali možda i možemo da se takmičimo, ali u svakom slučaju vaš zadatak je da svaka grupa otkrije po jednom polju, da proba da odgovori na pitanje koje se nalazi iz tog polja. Ko nam nije bio prvi? Vi niste bili prvi sad nikada, ne? Ajde, izvolite vi, pošto vas i najmanje ima, birajte polje. Polje broj 2. Da će to da radi sad, pa će. Pitanje kaže, koja starozavetna zapovest se protivi ubiranju? Sad ste izmešali one zapovesti, to vam nisam rekao da ih ne mešate na početku da biste znali ko je. Čekaj, prvo njima damo šansu. Ako oni ne budu znali, onda idemo dalje. Ko bude znao? Šta misle? Recite neki broj, koja može da bude, prve do 10. Sjetite se ono što smo malo prepričali. Ko je zapovest? 7. zapovest. Da li je 7. zapovest? Šta misle ostali? Šta kažete vi? 6. 6, da. Dobro, evo ga jedan aplauz. Dobro, svaka čast. I nije se otvorilo. Nešto nije se otvorilo. Eto, to je sad tehnika za kazanje. Eto, sad se otvorilo. Da li možda imate ideju ko bi moglo da bude ličnost iza ovaj... Kaži uša. Mojsije. Mojsije. Sad je Mojsije. Idemo sad naći ovo kada da radi. Dobro, Mojsije, ovo sam uzao neku staple varijantu Mojsija, ali u svakom slučaju efektno. Dobro, hvala vam, to bi bilo to što se časa tiče. Sad ćemo na kraju moliti, kao da kraju svakog časa. Kolege, molim da ostavimo posle časa neki minut, više koji se malo da popričamo. Oca i Sina i Svetoga Duha, amin. Bogorodice Djevo, raduj se, blagodatna Marijo, Gospod je sa tobom. Blagoslovena si ti među ženama i blagosloven je plod utrobe tvoje, jer si rodila Spasitelja duša naših. Amin. Oce, Sine, Svetoga Duha. Hvala. Vi, deco, možete eventualno na nekom papiriću, pošto ja sad to nisam naš uspio da spremim, zapišete svoje utiske sa ovog časa, pa onda da mi to pročitamo sledeći puta. Možemo svi zajedno da se fotografišemo, a? Pa vidite. Ajde. Može? Ajde, pa dođi. Dođi. Ajde ćemo se povedamo posle. Hoćete vi svi zajedno s nama? Ajmo svi zajedno. Ajde slobodno.